Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agelast podcast. Pre svega da se zahvalimo našim partnerima, zahvaljujemo se puno Voltu, u pitanju je sajt za kućnu dostavu. Kao što znate, pored hrane i sjajnih restorana možete poručiti razne druge kućne potrepštine, napravite profil na Voltu i kada napravite profil na Voltu, prilikom prve poručbine ukucajte promo kod Agelast i ostvarujete 400 dinara na prvu poručbinu, dakle promo kod Agelast i ostvarujete 400 dinara popusta, što složit ćete se nije malo. Također da pozdravimo naše partnere iz Red Bulla. E sad, Red Bull ima sjajnu akciju. Dakle, u pitanju je akcija koja nosi naziv Treniraj sa Ivanom. Sve što treba da uradite jeste da na najkreativniji mogući način snimite sebe kako skačete u dalj, šta god za vas značilo skakanje u dalj, dakle, vaše je da odlučite šta ćete. Dakle, skakanje u dalj i tagujete Red Bull Srbiju i Ivanu Španović na Instagramu. 10 najboljih momaka i devojaka dobit će priliku da treniraju sa Ivanom Španović, a 2021. godine, ukoliko pandemiološka situacija dozvoli, idete sa njome na evropsko prvenstvo u atletici, što mislim da je zaista jedno sjajno životno iskustvo. Pored toga, da napomenemo samo da naš kanal možete podržiti jednokratnim donacijama preko PayPala, možete mesečnim pretplatama preko Patreona i možete da nas pratite pored YouTube-a, dakle na platformama za audio platformama, to jest podcast platformama od Apple podcasta, Google podcasta, Deezera, Spotify-a i tako dalje, gde god da nabavljate svoje podcaste, možete da slušate i nas. E sada, još dve informacije imam. Jedna, dakle, počeli smo da radimo i svoju robu, odnosno počeli smo da proizvodimo svoje majice. Ukoliko želite da nabavite našu majicu, možete da pogledate više informacija na našoj Instagram stranici, na našoj Facebook stranici, linkovi za to su vam takođe u opisu videa, to jest opisu audio fajla, ukoliko nas slušate preko nekih audio platformi. I, nažalost, pre nego što se pozabavimo našim sledećim gostom i našom sledećom temom, samo da napomenem, jednom sam već pominjao, ali mislim da je red da pomenemo barem još jednom, naš dragi prijatelj sa muzičke scene i njegova supruga imaju ćerku koja se zove Anika. I Anika je napunila 2 godine i, nažalost, pati od retke bolesti mišićne distrofije. Pronađen lek za tu bolest, ali lek, nažalost, košta 2 miliona dolara. Trenutno je pokrenuta akcija prikupljanja novca za njen lek, tako da ukoliko ste u mogućnosti da pomognete na bilo koji način, to bi zaista bilo divno. Hvala vam puno svima na tome. Linkovi za pomoć Aniki će biti prva stvar koju ćete vidjeti u opisu videa ili opisu audio fajla ukoliko nas slušate na nekoj drugoj platformi. I to bi bilo to. Naš današnji gost je, pa, ako kažem, legenda, podcenit ću ga, skoro pa mitsko biće kulturnog života cele bivše Jugoslavije, Zoran Kostić, Cane, Party Breaker. O tome o čemu smo razgovarali, teško da bih mogao da vam opišem sada, najbolje da čujete sami, jedan je Cane. Uživajte. Cane, pre svega, dobrodošao u naš dom i da ti kažem da je ogromno zadovoljstvo i velika privilegija što si ovde danas sa nama i hvala ti puno na poverenju koji si nam ukazao time što si došao i što si otvoren za razgovor sa nama u našem podcastu. Baš si me lepo isfrzirao. malo pre kažeš da živiš ceo život sa psima zapravo i da imaš... Pa ne ceo život, ali u principu moja žena živi sa psima, tako da sam ja preko nje došao u dodir i to već 25 godina uvijek imamo neku kućnu ljubimca koji nas oplemenjuje. Niko ti se u stvari ne obraduje kao pas. Da, istina. Ili čak da onako u nekom gledanju i nekom provođenju vremena doživiš neki transcendentalni moment. Kapiraš da, na primjer, toliko ti nisi čovek i ne znam, vlasnik psa, nego si isto biće kao i pas ili mačka.
Imam mačku od 21 godinu. 21 godinu. Nikad nisam čuo za mačku koja ima 21 godinu. Kako je mač? Kako se zove za početak? Zove se Musa. Musa, a? Ne Musa, nego Musa. Musa. Ima dva, zato što ima Musu na, ima crno srce na njušci. A, i onda je Musava. Pa, to je ta fora, ali ono, znaš, ljudi ne kapiraju, na primjer, da mačke znaju da pričaju, da, znaš, da ti možeš da ih razumeš, kao kad te razume tvoj pas ili, znaš, sve to, znaš. Kako je mačka od 21 godine, ono, jel vidi, jel čuje? Ne, pokretna je sve, znači, pošto, znaš, imamo kuću sa dvorištem i ona je, naš odrasla u maksimalnoj slobodi, kao i te životinje i sve to, tako da, okej, simbioza. Da. Znaš, to je ono, brinuti o njima, da imaju da jedu, da piju, da, kapiraš, pa kad te pogleda, ono, kad mu ti kažeš, ajde, okej, za 5 minuta, 10 minuta ću te izvesti, a on te pogleda i ti naravno odmah, pod udarcima griže savesti, odmah ustaješ, ostavljaš neku nebitnost sa kojom si zaokupljen i ideš da šetaš svog psa. Da, ali pored toga ima tih trenutaka kada te pas posmatra i samo što ne progovori. Znači, onda pomislim kako bi bilo lepo kada bi umela da govori, a onda pomislim šta je sve videla, jer samo sam bolje da ne govori. Pa, na primjer, i to. Ali, naš, oki su. Znaš, mačka je glavna, jer je ona od početka tu i sad, znaš, to je mir, znaš, kako se gotive pas i mačka. Znaš, kad živi u jednoj sredini gde se znaju pravila, to, znaš, ja sam prvo došla, da, i sve to, znaš, lepo. Ili, na primjer, kad ti se kuja, kad kuja donosi mlade i kako ona sa tim mladima, znaš, to je isto neki žešći moment. Nisam to nikada video. Da, pa to je neverovatno da vidiš to, borba za opstanak i sve to, ili kako kujač uvijek da žrtvuje jedno mladunče da bi ostala mladunčad, na primjer, sedmoro, osmoro, i izašla na put. I kakav je taj odnos prema njoj, prema njima i njih prema njoj. Znači, gledaš onako i ne veruješ, znaš, sve ti se dešava. Čitava istorija ljudskog roda kroz dojenje tih mladunaca i sve to, znaš, vidiš. Zanimljiv je taj ciklus, evo ja kažem, baš relativno često to ponavljam, mi imamo ćerkicu koja ima nepune 2 godine, znaš, i onda sad posmetraš taj životni ciklus iz početka kako kreće, ali na koji ti zapravo utičeš u velikoj meri, i kako se život menja ono trenutka kada ti nisi centar univerzuma, kada svet odjednom više ne počinje, ne završava se sa tobom. Pa jeste, ali vidiš kako se čovek upliče u stvari prirode, na primjer, vidiš jedno mladunče koji ne može da dođe do sise, ne može da dođe jer su sve zauzete, i onda moja žena skida najdebljeg i najprpošnijeg i stavlja ovog. Znaš, i onda vidiš kako to, u stvari, kako se čovek, znaš, ono, nikoga nije zvao, da, nije obavezao, ali on je pozvan da pravi svoj red u prirodi. Da, vidiš, u vezi sa time je zanimljiv koncept. Ili, na primjer, kad mačka ima male. Mm-hmm. Znači, nema sad ono samo u februar. Znaš, ona hoće da se dopadne i dobdoji, da, svoje mladunčiće. Tako da, znaš, stvari u tome da lepo je, čudno je, jer, znaš, svi ti događaji te uvuku, mm-hmm, da gledaš, da budeš deo toga. Naravno, depersonalizacija, pa ne možeš ti da budeš glavni od naš nekog, naš nakota, naš nekih malih bića tu koji tek, ono, počinju da iskazuju svoj karakter. Zanimljivo je u svemu tome kako zapravo neko je jednom lepo rekao, ne znam se ko i kada, gde sam to čuo, ali kaže, nikada nećeš vidjeti u prirodi zver kako sažaljava sam u sebe. I zanimljivo je kako zapravo cijel taj krug života i smrti, nema nikakvu vrednost u tom kontekstu na koji ga mi razumemo.
među njima. Znaš, i kako je sva vrednost koju imamo pridodata, zapravo vrednost. To su pridodate vrednosti, na primjer, kao kad ti malaksava ljubimac posle nekog određenog vremenskog perioda, na primjer, imao sam labradorku, 12 godina. Znači, to je plafonica neka. I onda vidiš, ili afganistanskog hrta koji me upoznao sa svojom ženom. Upoznao, on me odabrao. Kako je to bilo? Kako se to desilo? Pa, desilo se tako kako se desilo. I onda ti vidiš životinje na umoru koje bi u prirodi samo se digle i otišli i sakrile se negde i skončale. A onda vidiš veliku brigu i ljubav da se produži život. Znaš, da se produži neko zajedništvo na konto produžavanja muke nekog psa, znači vođenja kod veterinara, davanje injekcija, znači ono mjesec i po dana samo ako može, ili tri nedelje ako može, ili 10 dana. Znači, znaš, nekako ispada da drugom produžavamo muke da bi nama bilo lepo. Da, ali, misliš da je to sebičan poriv? Pa nije, on, mislim, da li je sebičan, znači, to će svaki kučkar, svaka kučkar kad uradi, da, znaš, ići će do kraja, znači, protiv zakona prirode da pomogne, znaš, da još provodi prelepe trenutke sa svojim mladuncem, sa svojim ljubimcem, sa svojim, znaš, bićem koje ti se stvarno najviše obraduje. I da imaš i ženu i decu i sve to, znaš, toliko se obraduje da ti se ispiške po nogama, znači, znaš, otkine od radosti. Zato što si bio u prodavnici samo. Pa nemam pojma, znači, došao sam, ne, zato što on više nije sam, on je sa nekim, on je, znaš, društveno biće, znači, on, mu je drago da ti dođeš, da ti on pokaže svoju odanost, lojalnost i sve to. Kažeš ovaj, da su odrastali u kući zapravo, a ti si sad na potezu Beograd-Zrenjanin, je li tako? Da, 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 već 25 godina. Mislim, da, 25 godina. Ono. Kako, šta je to što Zrenjanin ima, što Beograd nema i obrnuto? Znaš šta, drugačija vrsta života. Zrenjanin je grad večite nedelje. Znaš, tamo nema ljudi. Nema pritiske. I u tom kraju u kome ja živim, znači, sve je jako tiho, znači nema gužve, nema ničega, a onda kad dođeš u Beograd, znaš, opet zgrada 10 metara od tvoje, znači gledaš u neku zgradu, znaš, gledaš ili te gledaju, znaš, obično ljude zanima tuđ život zato što se svoga boje, znači, i sve u svemu, znaš, jako je različito, a nije to nešto sad daleko sad, znaš, to je 74 kilometra, da. To ti je sat i 10. Tako da... Da, meni neka treba, meni neka treba sat i 10 ono do vrtića, znaš, kao zavisi kako je gužva, tako da su te vremenske distance vrlo relativne u odnosu na kilometre. Da, jer ima još jedna stvar, i okoliš svega toga je jako drugačiji, znači, znaš, ja sam okružen vodom, jezerima, znači imam plažu maltene manje od 10 minuta kolima, znači prelepi ambijent, gledam labudove, gledam, znaš, zmije, gledam, ne znam, ono, da. Čudno je sve to u odnosu na Beograd, gde stalno moraš da si u nekom pokretu, da li je to svrsishodno ili ne, da li je nametnuto ili nije, znaš, ali uvijek ono gledaš što pred izađeš sa gajbe, da se ne bi smorio na gajbi, da, znaš, da. Izađeš i da budeš koristan, znači, ja u Beogradu ako uradim 2-3 stvari, znači, ja stvarno mogu za sebe da kažem, ej, zaslužio si tanjer. Da. Isto i u Zrenjinu, ali u Zrenjinu su aktivnosti ograničene, da. Znači, ograničene su, šta možeš, da odeš do banke, da ideš na pijacu, da prošetaš psa, da levo, desno, da se čuješ s nekim ljudima, jako je sve limitirano. Jer, kažem, to je grad što možeš danas ostaviti za sutra. Zanimljiv je taj koncept, ono, ograničenja u tom smislu, zato što na neki način određena vrsta ograničenja nam pružaju zapravo veće slobode. Jer time što nešto nije moguće uraditi,
možda se miriš sa činjenicom da možda nije moguće uraditi i imaš slobodno vreme da uradiš neke druge stvari. Znaš šta, ovaj moment i sve to, jer ti u Zrenjaninu čistije su stvari. Znaš, u gradu kao što je Beograd uvijek možeš da se sakriješ. Može da ti prođeš život, a da, znaš, ništa ne uradiš. A tamo ne, tamo se svi znaju, tamo je, znaš, manji protok ljudi i sve to. Znači, ono, obavezuju te neke stvari. A još i oni imaju, znaš, tako, neki čudan odnos prema životu, znaš, ravničari, Banat, sve to. Znači, tu ima, ono, uvek još neka priča. Da. Jer uvijek, znaš, iz tog Banata su i Crnjanski, i Đure Jakšić, i Dositej Obradović, i Uroš Predić, i ne znam ko sve, ono, gomila ljudi. Znači, sad sve što sam nabrojao, ono, samo sam izostavio. Da. Hoću samo da kažem, to je onako, čistija je slika. Znači, ti vidiš koliko su gomili iluzornih stvari ovde nametnute ljudima. Njima ne trebaju, ali samo im odvlače pažnju od suštinskog razmišljenja o svom položaju. Gde se čovek nalazi? Gde se ti nalaziš? Ne čovek, znači lokal. Gde se ti nalaziš? Kakav je tvoj odnos prema drugim ljudima? Šta je važno? Kako opstati u ovom svetu? Koliko su te komunikacije zloupotrebljene? Znači, koliko, ako znamo da se Bog ono, rodi u tim rečima, ova plotio i sve to, onda vidiš kako sad u gradu to, te nijanse postaju totalno veštačke, uvrnute, kako čitav koncept života je drugačiji, znači, od koncepta kad se ti probudiš ujutru i čuješ gugutke, znaš, kako guču. I, ali zar ne misliš i da... melodije je samo ne predaj se. Ne predaj se. Prvo čuješ predaj se. Predaj se. A onda čuješ ne predaj se. Ne, znaš, to su, znaš, frekvencije kao životinje koje, znaš, puštaju zvuke i ti tačno kao na, znaš, možeš da napišeš reči kao na notnom papiru da imaš tonove i sve to. Znači, drugačije, čistije. Ti imaš odstojanje, ovde si uvijek u nekom vrtlogu, znaš, u nametnutim stvarima koje pola od toga ti ne trebaju, ali one postoje da ti ne bi razmišljao suštinski u svome položaju, da ne bi razmišljao gde ti ode život, gde ti ide život i gde ćeš doći na kraju. Pa da, da to, na to sam i u suštini i mislio, pominjući taj odnos nužnosti i slobode, znaš, jer slobodu možemo da izrazimo samo unutar svojih nužnosti, a nužnosti su nužnosti zato što su nepromenljive. I onda u tim kategorijama, znaš, u nekoj ruralnijoj sredini, uslovno rečeno, nužnosti su na izgled veće, ali je sloboda veća. A s druge strane, opet u gradu boraviti ima svoje izazove, ali možda su baš ti izazovi ono što je važno da se razmotri. Znaš kako, još kad si rođen u gradu, znaš, kad te znaju od malih nogu ili da, kad ti opet imaš neku privilegiju samim tim što si, da si uradio nešto ili si propustio da uradiš nešto, a mogo si. Znači, gde se svi mi znamo, naša generacija se zna negde, naš, rasli smo zajedno 13. 14. godine, naš, kad smo došli u grad iz svojih naselja, znaš, onda je to drugačije, ti gledaš kako to prolazi vreme, kako, znaš, nekad mladi, a sad već stari, ili, znaš, možeš da čitaš to vreme šta je uradilo sa svima nama, znači, kako nas je promenilo od početka sredine i kako nas fura pri kraju, kako ćemo završiti, kako ćemo se, znaš, uparkirati, kako, koliko smo dobri ljudi, koliko nam je bilo potrebno, znaš, nečeg da saznamo nešto, a u stvari, znaš, vidiš da su nepromenjene stvari. Znači, sve teče, sve se menja, sve ostaje isto. Znaš, samo je ono princip dizajna nekog, ali sad taj ljudski život je uvijek isti. Znaš, priča o napuštanju životne snage i energije.
Znači, sve možeš da imaš, slava, ocija i smrti, što bi rekao Balzak ili već, znaš, nešto da ti se čini, ej, kao da poveruješ u nešto, a onda te život demantuje, kaže, gledaj na ovu stranu, okreni glavu, znaš, znaš, vidi ovo sad šta ti je potrebno. Stvar mere i sopstvenog formata. Znači, to je ono, mi uvijek tražimo šta je za nas. Znaš, uvijek hoćemo da saznamo šta nije za nas. Znaš, da nađemo svoje ljude. Znači, imati svoju porodicu. To je bend. Znači, porodica, kako je održati u poremećenim odnosima, ne znam, muško-žensko. Znaš, kako izbeći taj uticaj svih tih pomodnih fazona, da li je, ne znam, feminizam, naš homoseksualnost ili sve to, koliko je to nametnuto, naš, a ne, negde su u stvari prirodne stvari koje su se pomalo, naš, izvitoperile. Naprimer, žene kao osetljiva biće, a onda vidiš da u stvari mi živimo u matrijarhatu sve vreme, jel? Znači, sve jeste, kao mi smo muškarci, ali znaš, mi smo muškarci, ali majka je majka. Majka je majka, znaš, a to majka je majka, to vidiš kad ti ode keva, da. Kad ti ode mama, znaš, kad umre, kad se upokoji, znaš, onda umre i nešto tebi, znači, pošto smo mi njihove hodajuće posteljice, znači, znaš, uvek keva kad ti pusti vibe, ti, znaš, odeš, makoliko da se dobro, znaš, komuniciraš sa ocem i sve to, ali mama je mama, znaš, to je nešto drugo. Da, ja sam primetio u životu da sam toliko bežao nekada od to, znaš, ono, keve, od kuće, od samo da ne budem kao što su oni bili, toliko sam daleko bežao da u trenutku kada sam dobio sopstvenu porodicu, skapirao sam da se brojčanik resetovao i da sam se vratio tačno početnu poziciju od koje sam toliko bežao. Da, i da arhetipske stvari koje su ti roditelji radili, ti radiš svom detetu. Ej, to je sad taj začarani krug, znaš, ako su te stvari bile loše, kako se iz tog začaranog kruga izlači. Ja sam to otkrio više od ovih stvari koje si pominjao kao spoljašnjih uticaja. Meni je više taj unutrašnji uticaj, kako da ti sam ne budeš najveća šteta za sebe i svoje i ljude oko sebe. E, to je, zaštititi sebe od sebe, zaštititi sebe, zaštititi drugog od sebe, znaš, ono, čojstvo i junaštvo. Znači, ali je stvar samo u tome što svo to vaspitanje deci ide kroz veliki strah i brigu. Znači, dok ti sad njima treba da objasniš, no, kako ćeš ti nekom nešto da objasniš koji stupa u život. I sve je novo, i sve je lepo, i sve nema problema, sve je lako. Znaš, do neke neprilike koje će da ostavi neki ožičić i sad kao da te opredeli da budeš ovakav ili onakav. Znaš, to su propuštene stvari, ali mi moramo, znaš, moramo da znamo o tome. Znači, samo naći meru da ne ugušimo klince, da im ne smetamo u životu. Znaš, jer uvijek smo imali, znaš, i ja kad sam bio klinac, pa kao vidiš nekog matorog, pa kao zauzima mesto za nas troje, znaš, pa si u fazonu, znaš, pusti, aj sad, groblja su puna nezamenljivih ljudi, znaš, tako da, znaš, sve to što se dešava, znaš, treba se opustiti, znaš, kako znaš, treba kaže biti sa svojim detetom, treba mu verovati, znaš, okej, sve ovo lepo zvuči, zato ti u život uključi, ali teško, jer se mi demantujemo. Jer ono što bi hteli ne možemo zbog nekog našeg načina koji nas ono, koji nam ne da. Koji naš neki loš možda način poimanja svega ili suviše direktno ili suviše grubo ili suviše oštro. Znaš, ti sad, znaš, deca su takve, kao da su završila male pravne škole. Oni, znaš, tako sve vreme pričaju, znaš, iz pozicije svojih prava. Naravno, obaveze koji šiša. Kao, sad, znaš, desit će se nešto, idi ćale, znaš, uradi ovo ili ono, znaš. Mrzi me, uradit ću kasnije ili već. Kako kažeš za malu desu? Ali samo puno ljubavi. Nikada ne zaboravim.
I kad smo totalni idioti, znaš što, znaš, ti uvek pred spavanje dobiješ izveštaj, znaš, neki svitak se... Odmota. Odmota i ti vidiš, na njemu piše svaki kretenluk koji si tog dana ispoljio prema detetu. Znaš, neku ono nabusitost, neku ono nedostatak vremena, ne, nešto, ne znam gde si ti odlučio mesto njega, a u stvari glupa situacija, dete odlučio svemu tome. Ili možda još važnije, moglo je dete i da pogreši, ima pravo i na grešku. Pa, znaš, bez greške ne može ništa da nauči, znaš, o tome se radi. Ali, zato sve to, pričanje, ej, lepi svet, dobri su ljudi, ali ima i loših ljudi. Koji će, znaš, da te zezaju kao što su i mene zezali. Nepromenjene stvari. Znači, stala neka želja nekih ono drugorazrednih jevi da dominiraju. Znaš, ako se kaže, to sam danas već pominjao jednom, u glavi malog čoveka svaki je problem veliki. Kompleksi tuđi upravljaju nam. Znači, tesan ramo koji hoće da nastave neki ljudi, tako neki, koji bi da objasne, znači koji prodaju svoju glupost kao mudrost i misle da su, znaš, pošto im kao vreme odgovara, kao, znaš, za njihove nonsense koji su biseri lažni, ali on ih ne vidi kao lažne bisere, kao dosadnjakovići koji hoće da zabavljaju ljude, a dosadni su. Znači, nemaju smisla za humora, nemaju, kako da kažem, ne mogu da nadograde foru, nego, znaš, sve nešto u neko prizemlje, u neko podrumče, ono, lagiruju nešto. Ali stvari u tome da to što mi hoćemo nije samo za nas, ne je ono zadovoljiti svoj ego, sujetu, taštinu i sve to, ne. Nego biti na opštu korist, biti koristan zajednici u kojoj se živi. Znaš, kako... kako da kažem, sad ne možeš, znaš, ok, moja deca su nekad upozorno, aj čale bre, daveš bre, pusti sad, znaš. Jel misliš ozbiljno ili se zezaš, ili, znaš, kao, teško sad ja, sad sam ja nekom čale, kao, ali dobro, takva je situacija, znaš, rok čale je. Rock'n'roll čale. Da, u vezi sa tim, sad si tu otvorio nekoliko tema, znaš, vrlo zanimljivih. Ovo, jedna je da počnemo od toga biti koristan svojoj zajednici. Vrlo često sami imamo problem da prepoznamo šta je to s jedne strane dobro, šta loše, ali da ne uđemo tako neki opšti, nego, znaš, kao da prepoznamo šta je to što zajednici treba, šta je to što nama treba. Vrlo često ne možemo da vidimo. Znaš, normalan život svima nama treba. Da. Znaš, krajnje onako život koji ima za osnovu zdrav razum. Znaš, inteligencija i sve to manje više. Odeš u tehnomaniju, uzmiš malo veštačke inteligencije ili već, znaš, šta ti treba. Pa nešto, tražiš neki program, ono, za poneti. Da. Znaš, ali je zdrav razum, velika fora. Znači, izvor mišljenja, znači, da ovo sve što mi dobijamo uputstva za život, to je sve flaširano i gazirano. Znači, nama treba izvor, nama treba ono spoznaja praiskonskog dobra, što će ne samo za nas da bude dobro, nego za sve ljudi, ali neće ljudi, znaš, ljudi prave kompromise, znači savijaju kičme zbog nekog sitnog interesa i misle da su prevarili život. Ne, možda su ga izbjegli u prvom trenutku, ali život te uvijek čeka da ti isporuči račun za sve. Ali zar ne nalaziš izazovni... Kao pitanje iskrenosti. Jeste sad mi, naš, vide nas deca kako god hoće u svim situacijama, da li prema naš, kako se mi obraćamo njihovim majkama ili sve to, naš, i sve, vide... Ali treba im rastumačiti stvari, jer i ta deca su nove žrtve nečeg. Kapiraš, nova sirovina za nešto.
za opet za nečiju sugestiju, uveravanje u nešto što nema veze sa mozgom, nema veze sa zdravim razumom, a ljudi stalno ti naš nešto ubeđuju, a ti ne možeš da ih ukapiraš, jer kao da ti se igraju sa mozgom. Znači, čačkanje mozga svako treba da pozna. Jer je stvar u tome, ko ima tuđi mozak, ima i njegov život. Može sa njim da radi šta god hoće. Znači, može da mu promeni pravac put, da desno bude levo i obrnuto. Znači, da ne može da prepozna šta je dobro za njega. Znači, jer ide non-stop sugestija. Non-stop ti neko upire prst u mozak i kaže, to moraš da uradiš. Znači, uputstva za život putem reklama, putem naš nekih propisa koji su totalno... Pošto mi sad živimo u trenutku kad su ukinuta sva prava čoveka. Čovek više nema nikakvo pravo. Znači, da, ali samo sekund. Čovek ne zna šta mu je život rekao. Da. S Bogom ili zdravo. E sad, vratit ćemo se na tu temu, ali mi je zanimljivo ovo da si rekao, kažeš, ljudi čačkaju po mozgu drugome i onda preuzimaju kontrolu nad njihovim životima tako da oni sami nisu svesni da je kontrola preuzeta. I onda na to, naš, kao posljedica toga ne mogu da odlučuju ispravno za početak, a onda i druge posljedice. Ali u velikoj meri rođenje to je vrsta skepticizma, obaranje autoriteta, dovođenje tih postavljenih normi u pitanje, kakve god da su, je takođe pitanje stepena samopouzdanja. Znaš. Mislim da danas živimo u društvu u kojem je samopouzdanje, problem samopouzdanja veći nego ranije. Posebno među klincima koji odrastaju. Ne, i samopouzdanje i samopoštovanje. Da. Znači, mi smo ubijeni u pojam. Jer je nas lako ubiti u pojam, jer mi smo primitivni i siromašni i nekulturni. A siromašni smo jer smo nekulturni. Biti kulturan znači sačuvati nešto za drugog. A ne sad kao da ti, znaš, ne znam, znaš, radiš nešto, da neki spoljašnji znak te kulture, sad ideš, gledaš balet, a baš te briga za balet, ideš pa gledaš, ne znam, operu, a nemaš pojma o čemu se dešava, samo da bi se pokazao kao tako. Ne, sačuvati vrednosti za onog ko dolazi. Znači, kao što mi nismo sami, i oni koji su pre bili, oni su u nama, mi smo deo jednog niza. Znači, kao neka ogrlica pa ima svoje bisere, pa jedan je u tom nizu ono, lepši od drugog, ali opet u nizu. Znači, toj ogrlici daje neku ono, mislim, lepotu i sve to. Opet znaš da je lepši zato što je u nizu. Pa, znaš, zato što pomaže. On pomaže da taj niz bude lep. Ja. Znači, stvar je samo pitanje naš iskrenosti. Jeste da treba malo decu poštedeti svih težina života. Treba paziti malo što se priča pred njima, kakav odnos sa partnerom treba da imamo pred njima i sve to. A to nekad ne može se kontroliš. Ne. Znaš, ne može, jer mi smo porodica i mi se volimo pre i posle svega, a sad to što se dešava unutar naš ljubavi i priznanja da mi u stvari samo postojimo sa njima, to je naš bend u stvari, da. To je naš živi zid, znači samo puno ljubavi i opraštanje i sve to, i znaš, moj život je večito izvinjenje svim ljudima i moje deci i naročito moje ženi. Znači, ja, kako da kažem, dosta mi je poznat taj koncept. Izvinjator. Ja. Dosta mi je poznat taj koncept, upoznajem se sve više sa njime u poslednje vreme. Ali u vezi sa time, dosta ti je teža situacija time što si, ono, kako si malo pre sam pomenuo, rok ćale. Mislim da je... Pa svaki ćale ima svoj rok. Tako je, da, ali tvoj rok vrlo specifičan, jer mislim da
skoro potpuno sigurno mogu da kažem da ne postoji osoba na prostoru bivše Jugoslavije koju možemo da zaustavimo i da ne zna ko si ti. Znaš, i sad skroz... Pa nemam pojma. Naš pitanje je u stvari da li oni znaju ko smo mi. Ili mi živimo njihovu sliku o nama. Znači, znaš, to je sad pitanje. Neće ljudi... Što bi oni znali o nečemu? Pa oni ne znaju ni o sebi ništa. Znači, to je sve neka strka. Da stignu na neko sniženje, da se ogrebu za neki gratis. Sniženje, poniženje. Da, jevi, znaš, da te uvek čeka. A da imaš neki kukavičluk koji ćeš uvek da skineš sa čeviluka, koji će ti reći, ej, pa stvari su odlučene i bez tebe. Možeš da se upiraš koliko god hoćeš. A nije istina. Znači, mi moramo bilo kako, naš napor je naša borba. Znaš, da ne budemo ko svi, da ne budeš, ne znam, u nekom krdu koje je, ono, je sve vreme u stampedu. Nema ništa od toga. Znaš, jer opet naša porodica, naši mladunci, sve to, treba ih nekako im deponovati neke stvari, jer kad oni izađu u taj stvaran svet, stvaran život, idu u školu, u druženje i sve to, oni opet vide da je to nešto drugačije, znaš, da je to sad, i zato što mi znamo u principu, znamo posledicu svega toga. Prošli smo kroz nešto, znači imamo neko iskustvo, ali je bez veze što je stalno naše iskustvo osenčeno nekim strahom koji su pustili u ovaj svet, pustili u naš život. Znači, onemogućili su nam onemogućili su nam za našu ljudskost, da budemo ljudi, da budemo opušteni, da pomažemo. Znači, pustili su strah i sumnju. Znači, sumnje kao one zmije koje su, znači, puštene iz korpe, pa samo onako, znaš, gledaju kako će te pecnu ili već. Postoji određena doza straha i određena doza sumnje koja mislim da je zdrava. Znaš, sad pronaći pravi balans između ta dva. Pa dobro, zdrav je strah. Nemoj to da uradiš jer ćeš, znaš, da nagrabusiš i sve to. Sumnja, da li je to tako što priča ovaj čiča ili već, znaš, jeste, ali da se sumnja u sve što pomaže. Znači, postoje stvari o kojima se, koje se ne odbijaju. Da, ali... Jeste, mi treba da dođemo do njih i da ih proverimo i sve to. Znaš, ali ako, na primjer, neko ima problema sa pićem, pa ovaj mu kaže, znaš, kako ćeš se rešiš tog problema, nemoj da piješ. A sad on sumnja u te reči, ko si ti da mi, znaš, pomažeš, ili otkud tebi to saznanje što ja nemam, ili sve to. Znači, čovjek se bavi perifernim stvarima. I, to ti je kao kad opravdava svoj neuspeh. Znaš, koliko energije čovjek utroši da bi opravdao svoj neuspeh. Kad bi toliko energije utrošio da napravi neki uspehčić, znaš gde bi bio. Da. Ali ne, on opravdava svoje neuspehe. Kafeniše i neguje svoje razočarenje. Pa da, ali kažem, baš u vezi sa time, da se vratim na tu temu Rok Ćaleta, pomenuo si takođe na početku kako se pogled na slavu takođe menja sa godinama koje prolaze. Znaš, ti imaš to iskustvo, znaš, neke ono interstelarne poznatosti poslednjih 30-40 godina. Znaš, kako se tvoj pogled na slavu i na sve to menja kroz to vreme. Uvijek sam mislio s to gluposti, jer, znaš, ja sam iz punk roka, mi nismo to radili da bi neko znao za nas, nego da bi bili na korist zajednici, da bi u nekoj prostoriji upalili svetlo, znaš, da bi probudili malo te ljude, znači da bi ih osvestili, znači da bi im nešto rekli, a ne sad da bi mi kupovali neki socijalni status društveni ili da se socijalni za nas, kapital. Da se za nas zna. Znači,
Ne znam, ali znaš, kako... to što smo, barem ja što se radi u životu, znaš, na kraju kapiraš, nisi ti radio, nego je nešto radilo kroz tebe. Znači, misliš da je to samo tako? Bio ono, katalizator. Prenosioc nebeskih poruka. Znači, kao ovaj što donosi pice, znaš, pak, znaš, donese ti ovu picu koju si naručili, znaš, dostavljač nebeskih poruka. Znači, znaš, ti se uvijek zapitaš teo ili ne, šta je to što te vuče, što te diže iz mrtvih? Šta je to što ti ono, znaš, daje snagu da istraš do kraja ili već? Pazi, evo, desno, jer isto kao i u životu, mi van naše volje učestvujemo u nekim stvarima u kojima ne bi da učestvujemo. Pa onda, znaš, kao je, šta sam ovo rekao, zašto sam se ovako ponašao? Pa znam, ko? Pa ni ja ne mislim da to što sam uradio je dobro, ali je to van naše volje, jer nas neko stalno proverava. Znači, proverava nas samim tim što nas drži u životu, da kažemo da postoji rešenje. Postoji rešenje. Nije sve samo gledanje u zemlju, u vrh svojih cipela i čekajući da, znaš, kao... Čekajući da se, Godoa. Pa ne, čekajući da se te cipele same očiste od sebe. Ili, znaš, postoje neke stvari koje ne možemo da ukapiramo, jer su neverovatne. Ne, ne možemo, makoliko da su se trudili, mi ne možemo da dođemo do njih iz prostog razloga što nemamo taj kapacitet. Mi moramo to da osetimo. Mi moramo da osetimo naše misli. Znači, mi moramo uvek nešto da svratimo u to srce. Znači, da ga držimo kao sat, kao satni mehanizam da naš pokazuje pravo vreme. Da to srce se ne ugasi, da ne počne da preskače. Znači, makoliko, jer mi često nismo na nivou onoga o čemu pričamo. Nismo, znaš, nekad smo ustali na levu nogu, nekad smo, ne znam, neko nam je smetao, a najviše mi sebi samima smetamo i dosađujemo. Znači, nama niko, znaš, nije, drugi nije problem za nas, mi smo problem za sebe. Mi smo taj drugi. Pa mi smo problem neki koji, znaš, kao sad... Ne, sam sebi napravi taj krug, sam sebi napravi neku situaciju koja je u principu bespotrebna. Ili je potrebna, znaš, da bi se ukapiralo da je ona bespotrebna. Ali s druge strane, malo pre si pomenuo da smo mi prenosioci nebeskih poruka, jel te, znaš, i ta priča o božanskom nadahnuću je stara koliko i čovek, koliko barem je pisana civilizacija, ono što imamo kao dokazano, ali postavlja se uvijek pitanje da li je u potpunosti u pitanju božansko nadahnuće ili postoji određena doza individualiteta, individualne odgovornosti i odluka za tu odgovornost. Odnosno, odluka i odgovornost. Ako, ako nemaš dar i inspiraciju, nećeš ništa napraviti. Znaš, mislim, bit ćeš u nekoj osnovi, znaš, neki zanatlija. Ok, bolje dobar zanatlija nego umišljeni umetnik ili nadahnute nečim. Kapiraš? Ali stvar je samo u tome da se zabranjuje vertikala, jer ti vertikala diže glavu. Znaš, zabranjuje se nepotrebno. Znači, koja vertikala, na što misliš? Pa na vertikalu da nešto ima više od ovoga što se vidi. Aha. Da naš nešto postoji, naš što nas čini da smo bolji. Znaš, neće meni da učini bolje mi je mi ga popust u maksiju ili, znaš, levo desno. Neće, znaš. Meni će nešto da učini boljim što će stvarno da me postavi na noge. Znaš, da mi kaže, e, probudi se, vidi, postoji sad i ovo, postoji i ono. Nepoznate birokrate hoće da nas ubede da je stvar završena za nas, da postoje uputstva, da mnoge stvari kao pitanje slobode, pitanje ljubavi,
pitanje umetnosti i svega toga, da je to sve pase, da je to gubljenje vremena, da je to naš nešto što te onemogućava da imaš dobru tržišnu vrednost, da sa svim tim što osjećaš da si ti jedna u stvari roba sa greškom. Moguće da se oni varaju. Da. Jako je moguće. Jer, naš, bilo kakav bol, znači, za nekim, za bol što nismo onakvi kakvi bi hteli, budi nas izmrtvila. Znači, bol ti omogućava u stvari da budeš živ. Ne sad kao, volim bol radi same boli, ne. Ko voli da ga boli? Ja prvi ne volim da me boli. Ali je to prisutno, jer te tera na razmišljanje. Znači, to je druga vrsta. Kao i taj strah koji te onemogućava da budeš glup. Znači, strah koji ti tu glupost ono, pokazuje kao nešto što jako može da te skupo košta. Znači, sećam se onog što bili klinci, pa kao je, ako nema ti dolazi murija na vrata ili već, znaš. A onda tek posle ukapiraš koliko se moj čale jevi ga crvenio na roditeljskom sastanku ili naš, na otvorenim vratima. Je. Ali ti si to skapirao tek kad si postao čale ili? Pa ono, kad su oni otišli, naš, onda sam naš, sve ukapirao. Koliko ja nisam mogao da ukapiram. Znači... E, ali ti nakon te konačnosti nedostajao možda još jedan razgovor? Pa ne, oni nisu tu sa mnom, ali oni su živi. Kapiraš, ja imam naš, ono, imam razgovor sa svojom majkom koja uvijek kaže, Zorane, nemoj tako, budi dobar. Znaš, ja čujem, ono, vidim je, ono, kako da objasnim sad, znaš, to svi ljudi, ako, znaš, ne ako su volili svoje roditelje i sve to, znaš, nego ako im je stalo do tih reči, znaš, kao Keva, kad te ubiju pojam sa tim plakarom, da mora da su sve stvari sređene, da mora da ti je soba u redu, da, znaš, ne čitaš novine i onda se hvataš za drvenariju jer ostaju, znaš, crni otisci i sve to. Ali to su sve stvari arhetipske koje svi mi dobijamo i učestvujemo u svemu tome. Ali kad one... Znaš, kad oni fizički odu, te reči dalje zvuče, setiš se, vidi ova situacija, vidi ono. Da, znači, da. Budi dobar prema ljudima, jer su ljudi dobri prema tebi. Kloni se lošeg društva. A zatičeš sebe, nakon što su oni otišli, da li si počeo da zatičeš sebe kako izgovaraš doslovno istovetne rečenice? Normalno. Istovetne ne, fraze. Ne samo... Znaš, kad su otišli ili levo desno, nego i pre, kao, kao vidi ovo, ko bi rekao je, ko svoj čala je, imaš nešto. Da. Znaš, ispričam ili ono, nisam ono, kapirao da ću ovo da kažem, stvarno, ono, znaš, iznenadim sebe koliko oni žive u meni. Znači, koliko oni, znaš, koliko mi ličimo u stvari na svoje roditelje. A uvek u mladosti smo hteli da budemo bolji od njih. A onda smo postali gori od njih. Znaš, a onda pokušamo se vratimo da budemo kao oni. Ali to je taj princip vertikale, kao onaj periskop koji izlazi iz dubine mora i gleda na površinu gde je i šta je. Pa se ponovo uči. Znaš, to je, znaš, sve te poruke. Da li će sad neko da veruje u Boga, u Hrista, u Budu, u Muhameda, Leoda, nebitno, ali samo verovanje da je život bolji od ove patnje u kojim on postoji. Znaš, jer je sve patnja. Da. Znaš, sve je taj naš život. Stalo neko drkanje, neko ti drka ili ti nekog drkaš. Stalo si bre u varijanti, bre, dokle više to, kako... Kad ću da budem naš bolji čovjek? A borba je neprestana do samog kraja. Da ti ono, kad se opraštaš sa životom, možeš da imaš osmeh. Da. Znaš, da možeš da kažeš, ej ljudi, oprostite mi. Ono.
voli vas vaša dileja. Molim vas, oprostite mi li već naš. Da, ima ta misla koja kaže, svi smo mi zagledani u zvezde, ali nam noge stoje do kolena u blatu. Znači, možda postoji ta potreba, uvek zapravo se gleda pa u nešto. Ima jedan pesmi Čuljak, kaže, osmeh u prolazu, hrana je, osmeh u prolazu, plata je za ranu, izgubili smo nivo, stojimo u blatu. Znači, to je kao kad, znaš, vidiš neko koji ti dobar vibe u prolazu daje. Znaš, kad neko mi izazoveš taj osmeh, kad nekom, ono, učiniš čitavu situaciju, ohrabriš ga. Da. Sa nekom šalom, znaš, pojačaš mu toplotu u ovom hladnome svetu. Znaš, pojačaš mu, ono, dati ohrabrenje. Da. Jer, znaš, pazi, sad ja treba da dajem ohrabrenje. Često beshrabren. Često, ono, ražalovan. Često, ono, u nokaut stanju, spuštenih ruku. Znaš, jer život je takav. Zato nas je i napustio. Ko? Život? Pa negde, u nekoj nijansi, zato što ga nismo sačuvali, taj pravi život, nismo ga sačuvali, bili smo grubi prema njemu. Ali mislim da nije u potpunosti, mislim da i dalje postoje svetionici, znaš. Ma jeste, mnogi ljudi sve to. Mnogi ljudi bi tebe smatrali takvim svetionikom. Ma da, ali mi smo se okoristili, znaš, samo smo uzimali, a ništa nismo davali. Znaš, misli smo, znaš, u svom egoizmu, kao, pa koga život ima drugo mesto nas, ali nije, za čas je on zapalio, kad će se vrati? Ne zna niko, otišao je ljutit, jer ga niko nije sačuvao, jer smo se mi okoristili našim pravima koje mi imamo kao ljudi. Znaš, zaboravili smo na drugog. Znaš, o tome se radi, jer isfuravanje sebe dovelo nas je do bede. Znači, dovelo nas je do nečeg da smo ostali sami. Znaš, u prisustvu svoje samoće pitamo se ko nas hoće. U vezi sa time možemo da se vratimo skroz na početak, gde smo pomenjali tu razliku između grada, jel te, kao neke urbanije i neke ruralnije sredine, i gde je baš ono, ima jedna knjiga lepa, Monah u Kalistu, koje je on bio prijatelj sa vladikom Nikolajem, i onda mu je on rekao, kad je on odlišao to u prirodu, kao bio blizu Bogu u nekoj pećini, i onda mu je on rekao, lako je Bogu biti blizu u prirodi, naš, na vrhu planine, dođi u grad, gde je problem, i budi blizu Bogu. Jeste. Jeste, to je kao kad čitaš jutarnje molitve, znaš, onda si u fazonu, da, kako to sad izgleda, ili kad čuješ u bloku crkvena zvona, kao, znaš, drago ti je, jer je to bilo, znaš, nevjerovatno, moja su ovo vojna naselja, znači, ovi blokovi prema Sava centru, 21. i to. Da, 21. 2. 3. i 3. I onda čuješ crkveno zvono u betonu. Onda čuješ emociju u betonu. Onda čuješ nešto što te greje dok te beton ladi. Da, a onda se neka čuju te ptice o kojima si govorio. Znaš, ma čuju se, ba vidiš neke vrapčiće koji dolaze. Koji ti kažu ne predaj se. Znaš, ba da. Da, jer oni... Zar nije njihova vrednost u tom okruženju mnogo veća nego u prirodi? Da, zato što mi kapiramo šta smo uradili toj prirodi, šta smo uradili sebi kao deo prirode. Znaš, išli smo u školu, pa bila glupa rečenica. Kaže, čovjek je potčinio prirodu sebi. Nemoguće. Ne može on da potčini prirodu sebi. Jer njemu uvek priroda vrati ono što i ovaj pokušao da mu oduzme. Da li to da mu krade vodu, da mu krade šumu, da mu naš menja krajolik, pejzaži i sve to. O tome se radi. Stvar je samo šta tebi treba od života? Znači, to je pitanje. Znaš, a onda vidiš, kao, kako je lepo moliti se
imati za početak ono neko dobro usmerenje, znači da te stalno nešto podsjeća, jer naš zlo uvek menja svoje ruho zato što te laže, zato što te vara, znači a dobrote uvek ist, samo treba ponavljati, kao med je med, znači da. Ništa drugo. Ali postoji ta ideja, to je ono čime sam zapravo želeo da počnemo razgovor, o tome da zapravo odnos dobra i zla je odnos na neki način aktivnog i pasivnog. Tako je. Da je dobro zapravo pasivno i da je neophodno zlo koje će ga pokrenuti u akciju. I da je zapravo zlo svaki put kada stupi u akciju pokrene dobro koje uradi nešto dobro. I zapravo da... Da, ali sad, ali... I da na taj način zlo čini dobro. Da, ali vekovima čovjek je znaš, u obeshrabrenju. Znači, postoje ljudi koji misle da su iznad svih ljudi. Da su mnogo pametni. Da su provalili suštinu života i sve to. Znači, mali bogići na zemlji. Znači, neka mala, u stvari, birokratija neki. Znaš, uvijek je birokratija u pitanju, uvijek je to savijanje i traženje nečeg što ti treba. Uvijek je dominacija superiorni, inferiorni, drugi razred, prvi razred. Znači, ovi i oni. Iako sve nas ista sveća čeka. Znači, da. Ćao, doviđenja, ali na što ti kao i to rođenje i smrta, ono između priča gde smo bili, kad nas ne bude. Znači, pričat će sad ono između, nije isto kao kod svih ljudi. Jest, ono, i rodili smo se i otići ćemo i sve to. Znači, stvar je samo šta ti činiš za svoju dušu koja je stavljena van konteksta kao nešto krajnje imaginarno. Znači, kod duše, šta ti je to? Kao, da li možemo opipati, da li možemo prodati, da li možemo... Da. Možemo prodati dušu. Ali ono što ćemo dobiti, bit će laž i prevara. Da. Jer duša, šta je? Duša je samo deo tog neba u nama. Nebo. To je naša sloboda. Garant neke autentičnosti i originalnosti naše. Jer, naš, koliko god da je branimo, ona nas predstavlja. A mnogi neće tome da misle. Znači, to im je još dodatni napor u borbi za egzistenciju. Znači, da će da ga drka žena, znaš, da će deca da mu traže patike od 300 evra ili već kako ide telefone i sve to. A njega niko neće pitati, ej, kako si umro, ne možeš. Neće. Nego će on biti jedna mala kasica, prasica. Kao i tu ženu, što niko neće reći, ej, kao, pa možeš odmah posle šljake da uradiš i ovo i ono i sve to. Znaš, da li, niko ne pita nikog da li može. Svi su u izvršenju neke dužnosti. A kao što znamo, vršiti neku dužnost, čak i nekad povezano i sa tim da nemaš savest. Znači, da je sve izvršenje. Da. Znači, neko ti je rekao, ko? Ne znam. Neko je rekao, ne samo meni, nego i svima nam. Znači, ubeđivanje, sugestiranje ničeg traje. A dobro je samo ono put ka slobodi, kad ono, to je kvalitet. Da. Zlo kvantitet, ono, količina. Znači, ima ga i uvek ti se dodvorava. Uvijek ti ide niz dlaku, uvijek ti, znaš, uvijek ti pomaže kad si krivi, evi. A vidiš, jedan komentar i jedna asocijacija da nastavimo u tom smeru, moj profesor jedan sa fakulteta je umeo često da govori za birokratiju, kaže, ako imaš dvoja vrata, uvijek su jedna otvorena, znaš, ako imaš ona dvokrilna vrata, uvijek su jedna otvorena, ali ultimativno poniženje bit će onda kada šalter budu spustili na pod. Da. ali kad si pomenuo taj put ka slobodi, znaš, postoji sada taj problem razumevanja pojmova kao što je sloboda, kao što je sreća,
Zato što ukoliko bismo ušli u definiciju samog pojma konkretnog, shvatili bismo da je on maglovit, da je neuhvatljiv, da oni uvek postoje u kontekstu u odnosu na nešto si slobodan, u odnosu na nešto si srećan. Znaš. Sloboda ili ništa. Tako je. I onda u traženju slobode ti dobiješ ništa. Znaš, na kraju to nikog ne zanima. Ma ne. Ne, takve stvari ne zanimaju. Takve stvari padaju u nadleštvo samo nekih individua, pojedinaca. Znači, to su nepresušne vrednosti. Sloboda, ljubav, poštenje, odanost ili već, ne znam šta. Jer, vidiš, i pitanje istine. Istina se pretvara u sveopšte mesto. Znači, sve se pretvara u neke fraze, sve se pretvara, znaš, u neku kalkulaciju, u neku, znaš, nešto, neko je nešto razmišljao, znači, od ničeg hteo je da napravi nešto i da to izgleda vešto. Znači, sve je veština, veštičarenje, sve je, kako da kažem, ubediti nekog u nešto, a sad da li to ima realnu osnovu, nije ali tu važno. Ali tu je fundamentalna razlika zapravo između istine i laži, jer laž mora da bude verovatna da bismo u nju poverovali. Istina prosto jeste. Pa jeste, ali našu, mnogi u lažima istinu traže. Naš, ali naš, stvari samo tome, da razmišljaš onome što ti se dešava. Kapiraš, da uvijek nivelacija, znaš, uvijek mi odemo previsoko, uvijek odemo u širinu, uvijek odemo, naš, ali ta ljubav treba da bude nivelacija, znači odnos prema onim najmilijima, odnos, naš, prema ljudima koji ti dobro prave, znaš, koji ti srce hrane, a ne tvoj odnos prema televizoru koji ti čačka mozak. Koji ti, znaš, ono, pravi ti haos. Sve ove telekomunikacije, sve to, znači, kako da li ćemo proći, niko ne zna. Znači, garancije za život ne postoje. Nekad su postojile, a možda i sad postoje, a to je ono, drži se neba, to ti treba. Znači, idemo ono, totalno provetravanje i ventilacija života i svojih misli. Nemoj da se ubuđaš, nemoj da ono... Kako se ti provetravaš? Pa tako što... Verujem u Boga. Ono, verujem u Boga i nateravam se da verujem u Boga. Mm-hmm. Jer, znaš, to nisu završeni procesi, to traje do kraja života. Jer mi živimo u gomili iskušenja koje nas menjaju. Znaš, to demantuju nas ili sve to. Znaš, neko nas pravi ludim, neko nam suflira da uradimo nešto drugo osim onoga što bi trebali odmah sad da uradimo. Znači, neko ono, prema nama nema baš iskreni odnos. Jako priča da nas voli. Nema. Znači, sve je koristoljublje. A ovaj svet upravljaju dve stvari, simpatije i želje za osvetom. Ja bih gro ljudi su želji za osvetom. Ja bih rekao, pamte nešto. Ali ja bih rekao da takođe postoje još dve stvari, to su uspeh i poštovanje. Da su to isto dve stvari koje pa dobro, ili. to je znači sve u simpatijama. Znači, simpatije koje, znaš, te okrenu na stranu gde ti ljubav za nešto. Onda radiš svim srcem tu stvar. Pa eto, dođe ti i uspeh. Sve su to nametnute slike. Mnogi ljudi hoće da ih pamte onako kako bi oni želeli. Ali malo ko ima šta da kaže. Pa dobro, da li ima, znači, to je sad stepenovanje u kvalitetu sad. Kao, neko mora da ode na 100 televizije da se izreklamiraju. A neko ne mora. Znaš, to su stvari... Stvari u tome s kim ćeš ostati na kraju, kad se sve završi. Da. Znači, koga ćeš držati za ruku? Znaš, o tome se radi. To je,
to je fora. Koga ćeš držati za ruku na kraju? Pa onda sad, ko će da ti upali sveću ili svet? Kome si ostao u dobrom sećanju? U moru mana, koja će vrlina da priča svima o nama? Znači, ko je, šta je to što će nas predstaviti? Kaže, ej, znaš što, bio je ovako, bio je ovako, ali, eto, da, ja, uvijek je teo naš, ili već ne znam šta sad. Mm-hmm. Stvari su u tome, šta si hteo od života? Jer, znaš, mi se stalno menjamo da bi ostali isti. Znači, stalno skidamo naslage naš nekih obmana, varki i sve to, kao sad smo mi face. Da. Pa žešće smo face, mislim, vidi kako nam je društvo. Ako smo mi face, onda nije ni čudo što nam je ovako društvo. Mislim, to je ono kad se kaže kao našta je knjiga spala. Na dva slova. Pa nemam pojma, znaš, ali je stvar samo u tome da... Znaš, razmisliti, staviti se u položaj. Znaš, i ono, kad ti je okej, pa pomisliš na nekom kome nije okej. Znaš, kad, ono, potrošiš neki novac, onda pomisliš na ljude koji nemaju novac, koji ne, ono, ne rade nigde, ne znaš kako, kako žive, kako... Znaš, u dodiru sa stvarnošću. Jer nama iz ove stvarnosti povratka nema. Ne postoji povratak. Mi samo moramo u toj borbi, u tom naporu da ostanemo okej, da izdržimo. Znači, da se povezujemo sa ljudima koji isto misle. Mi ne treba da trošimo vreme objašnjavajući nekim ljudima šta bi trebali da rade. Jer ako nisu do sada ukapirali, neće nikad ukapirati. Znači, nema objašnjenja. Mi moramo da se nadograđujemo. Znaš, kao kad se šališ sa nekim, pa on, znaš, ubaciš foru, a on je nadogradi. A ti njegovu nadogradu isto nadogradiš. Znaš, pa ti je okej, kao nešto si napravio. Nije samo onaj polufabrikat što si mu poslao, nego imaš, ne znam šta, ceo proizvod. Ali malo pre si rekao da se stalno menjamo da bismo shvatili da smo isti. Ne, znaš, da bi ostali da bi se, isti. Da bismo ostali isti. Sad, postoji tu jedna osobina koju sam ja shvatio kada sam gledao prvi put film Odiseju u svemiru, jel te, ovaj, pa sam onda čitao knjigu Artura Clarka i onda ima taj jedan deo koji govori o ljudskoj navici. O ljudskoj navici kao najvećoj ljudskoj vrlini i najvećoj ljudskoj mani u isto vreme. I onda opisuje to slikom jednom kada David Bowman ubije ovog Hala kompjutera i onda on putuje ono nekontrolisano ka Jupiteru i on se u tom trenutku nalazi u bespilotnoj letelici sam, negde u dubini svemira. I svaki trenutak kad on pogleda kroz prozor, on zapravo vidi nešto što ni jedno ljudsko oko nikada nije videlo. Svake sekunde kad pogleda vidi nešto novo. Svako doživljava stvari onako kakav jest. I onda ga naziva, kaže, on je na taj način svojevrstan ambasador ljudske rase postao u tom trenutku. Ali nakon nekoliko nedelja takvog putovanja, njemu se šta desilo? Postalo mu je dosadno. On vidi nešto što ljudsko oko nikad nije videlo. Sve mu je to dosadno i počele su da mu nedostaju obične male stvari svakodnevnog života. A to imaš, na primjer, to imaš među ljudima koji hoće da se uramljuju, a kao što znamo, ko se uramljuje, taj se osamljuje. Iz prostog razloga gube dodir. Znači, kao kad čitamo knjige o slavnim ličnostima i sve to, gube dodir sa stvarnošću. Jer puno popularnosti smetaru u realnosti. Znaš, to su sve stvari koje su povezane. Oni su jednostavne, ali je veoma, znaš, teško doći do njih. Znači, doći do njih. Kako izdržati do dolaska voljenog bića? Kako izdržati do nalaženja onoga što nam treba? Znači, kako se iskontrolisati toliko da ne praviš štetu sebi? I drugima. Pa ako sebi praviš štetu, praviš i drugima. A najviše praviš najmilijima. Znaš, da je ono u jednom trenutku, znaš, uvijek se zapitaš da li sam to ja. Pa ljudi, čeje ono kao ljudi, čoveče, ček.
Jer jedina stvar koja te neće prevariti, to je to gledalo. U kome će stati i opet videti nekog čoveka s kojom, naš, koji ti dosađuje i s kojim, naš, stalno ga viđaš i naš, i onda si u pozonu, pa dobro, druže, šta ćemo sad i ti, a? Naš, ovaj put sad, naš, ne vodi nigde, čekaj, bre, polako, ajmo polako. Ali ta naš, a to je, naš, ima to ono, kao ta gordost, naš, ljudi sad misle kao, ja sam, naš, popasu svu pamet ovoga sveta i ne znam šta, ja sam najpametniji, ogledalce, ogledalce. A to su, naš, naravno znamo, ne treba da smo puno pametni. Znači, to su stvari koje nas koštaju glave, koje nas koštaju, naš, usmerenje u životu, jer svaki put mora da ima cilj. Nema cilja, to je lutanje. Lutaš, ideš gde hoćeš. Da li ćeš spasiti glavu? Opet zavisi od nekog. Uvek zavisi od nekog. Znaš, ja sam učestvovao u gomili nekih situacija. Mislim, pa ne mogu ni da razmišljam o tome, jer, znaš, ne znam, slučajno sam živ. Baš sam slučajno živ. Ali dalje mogu da budem... Da li misliš da je to slučajno? Da, slučajno. Slučajno, ali više slučajeva pokazuju nameru. Znaš, hoću samo da kažem da... ne možeš ti da ode. Ja sam bio sledeći. Ali ne mogu ja da odem, znaš, kad ja hoću. A kako... Ne, ja mogu da odem kad imam termin za odlazak. A mogu da budem, znaš, onako ostavljen u životu i da kažem, ej, mogu da kažem hvala nekoj ženi, mogu da kažem hvala Bogu što me ostavio. Jer ideju spasenja, znači, prenosi me, ljudi, nije kraj. Halo, ne, nije kraj, sve je početak. Postoji velika ljubav. Velika ljubav prema nama, prema ljubavi. Evo, upravo pričam o tebi. Ti si moja velika ljubav. Evo, imam neki intervju ljubavi. Javit ću ti se. Ćerka. Da. Jer to što smo mi uplašeni. Uplašeni smo jer ne verujemo dovoljno. Znaš, ima ljudi kad kažu onako, ej, kao, nema problema, sve u njegovim rukama. A onda, znaš, mi ne možemo toliko da se opustimo. Moguće da ne verujemo dovoljno. Moguće da ne verujemo na pravi način. Znaš, mi nemamo to preumljenje. Nemam ja to. Imam donekle neko preumljenje. Ali ja sam terenac, komunalac. Ja radim sa kvarnom robom. Znaš, ljudima. Ja imam posao s ljudima. Ja se u interakciji kvarim i popravljam, zavisi s kim imam posla. Znači, i uvek hoću da budem pri sebi, da me neko ne odvede negde, u tuđi grob, i da mi ga predstavi kao da je moj. Znaš, da mi, ono, soli pamet i da mi pljuje u rane. Ne, zašto? Kao što si rekao, groblje puno nezamenljivih ljudi. Pa jeste, ne. Sve to. Ali je stvar... To malo što ćemo mi da uradimo, na što će pomoći nekom, što će naš dati ohrabrenje uplašenima, što će... Znaš, što će... Napraviti ljude, ono, naučimo osmeh na lice. Znači, ono da kažu, e, kao, vidi bre, neko nas je ubedio... Da je sve propalo, a ti pričaš neku priču da nije tako. A vidi, možda ima nešto u toj priči. Pa u stvari ništa nije propalo, jer do kraja, do zadnjeg zvižduka, traje utakmica. Da. Znači, nema, ono, borimo se i za produžetke i za penale. Jer moramo da se borimo. Znaš, čovjek je stvoren da se bori. Čovjek je stvoren sebe da nađe. Kroz gomile laži. Pa ne, znaš... prolazi do nekog svog svetla, prolazi do sebe, sebe da nađe.
on je stvoren, a imaš gro ljudi, pa zato postoje izuzetni ljudi koji su ceo život tražili nešto. Znači, pa onda njihovo tražiteljstvo nadahnjuje druge ljude. Znaš, kao kad smo mi klinci pa čitamo knjige o nekim. Znaš ti koliko se ja puta, ja sam tri puta Kako se kalio čelik pročitao, ne znam zašto. I Pavle Korčagin, to je glavni lik. Da. Ja sam plako dok sam to čitao, po zimu sa 13 godina, znači slušao sam Hendriksa, slušao sam, znači, sve, svu tu muziku, blues, znači čekao sam na prve Pistolse, čekao sam, a sam čitao i Kako se kalio čelik. Ne znam zašto, jer mnogi stvari mi ne možemo sebi da objasnimo zašto ih radimo ili zašto smo ih radili. Ne možemo da objasnimo. Ne možemo da objasnimo šta je to što nas vuče stalno napred. Iz totalnog nokauta nas diže. Znaš, daje nam šansu. Svaki dan je šans. Ima jedna lepa misa koja kaže, nega je potrebna za lepo telo, ali je bol potreban za lepu dušu. Znaš. I ti si govorio o tom bolu. I o Bog stvori čoveka, a čovek poče da se dorađuje. Ko se radi, ne boji se gladi. Znaš. Da. Ne, ali, i sad ima tog, znaš, ima neke istine u tome da bol na neki način oslobađa zapravo. Znači, da mi saznajemo o sebi kroz te teške faze. I zato se dižemo. Znači, nemamo ožiljke da pamtimo srećne trenutke. Znači, oni dolaze kao nagrada. Pa na što, ja imam ožiljke svoje i drago mi je kako mi stoje. U njima je sve što nema gde. Znači, tako da, to je to. Znači, troškovi puta. Rashodovanje, amortizacija. Pa, ono, kako ti objasnim, pokazuje da smo negde bili. Istina. Samo što ljudi neće, čudno je kod ljudi, čovek odbija ono što mu pomaže. Opet se vraćamo na to. Odbija i sumnja. Odbija i sumnja. Jer kao da se boji šta će drugi da kaže, kao da ne živi svoj život, nego živi pozajmljen život. I onda ima obavezu za taj pozajmljeni život da stalno pita. A to su ova čačkanja po mozgovima o kojima govoriš da je kao, počinješ da živiš. Naš čovjek je dao dobrovoljni pristanak za svoj nestanak. Znači, nema zezanja. Ja bih voleo kad bi ti pričao u svojim stihovima gde je sve jako određeno, gde nemam baš onako nedoumice. Znači, sve neke rečenice stavim u neke stihove, to je kao ispiranje sobstvene jalovine, pa tražiš grumene istine. Znaš, kao ovi kad ispiraju zlato, pa kao, znači, urade tamo, ne znam, od koliko tona zemlje dobiju 10 grama nečeg žutog. Znači, a kao što znamo šta je zlato, ostatak sunca u zemlji. Ili, hoćeš da uradiš ili nećeš da uradiš, ili si pamet. Ili odbijaš da budeš pametan, ili hoćeš da se staraš o sebi, ili će drugi da se stara o tebi. A kad se drugi stara o tebi, nećeš dobiti koliko ti treba, nego koliko ti on da. Od rđe milost tražiš, od njegovih mrva hleb sebi praviš. Juče čovek, danas rob. Kako živiš bez života svog? Ali vidiš, to je ono što si rekao, stalno se menjamo da bismo ostali isti. Isto tako, moramo da odemo da bismo se vratili. I zbog svih tih izazova, i zbog svih tih iskušenja, i zbog svih tih uticaja ili pokušaja uticaja, mi moramo da se transformišemo da bismo ostali isti. Da li ćemo da se transformišemo ili ne? Znaš, mnogi ljudi su zadovoljni koju ulogu igraju. Znaš, zadovoljni su, sviđaju se sebi u svemu tome, da li lepo izgledaju, da li, znaš, imaju dobro plaćen posao, izvini, da li imaju ribe, da li imaju, napunjene žene,
stiroporom ili već... Znaš, nemam pojma, jevi ga. Zavisi, zavisi što ti treba u životu. Mnogim ova priča je pase. Ne, ne treba im. Gubljenje vremena. Jer misli da je vreme novac. A vreme nije novac. Vreme je lek protiv smrti. Jer nas uvodi u večnost. Nas večnost čeka. Samo je treba zaslužiti. Znači, treba ući kroz ta vrata. Večnost sve čeka. Samo pitanje, šta ti hoćeš? Da li imaš hrabrosti? Vidi, kažeš... Znaš, sloboda u tamnici peva, gde je ta hrabrost, zašto je više nema? Znaš, to su samo stvari, mi mislimo da smo neki, pa onda uzmeš pesnike, prave pesnike, prave u nekom vremenu, pa čitaš njihove pesme, pa ti da vidiš kako je to. Znaš, čovjek bi da se razgoliti, ali da se ne vidi mnogo tog golog njegovog. Znači, čovjek bi sebe da dozira, a putem svoje doze da dobije sve što želi. Ne može. Ne može. Jeste da mi treba da imamo kontrolu, samo kontrolu nad svojim životom, nad svojim postupcima i sve to. Ali mi kad se predstavljamo, mi se tako postavljamo da ljudi budu prema nama takvi. Znaš, jer mi celog života hoćemo popravimo sliku o sebi. Neko kaže, e, ovaj je ovakav, kao, znam ga, ne znam, od koje godine ili kad sam ga prvi put video. A naš život je samo popravljanje utiska o nama. Znači, trud, veliki trud da mi radimo nešto za opšte dobro u odnosu na one koji imaju pretenciozno prvenstvo na opšte dobro. Znači, na site stomake. Znači, na one koji rade sa ljudima, koji se igraju sa ljudima. Koji, ali kako? Ljudski životi ih ne zanimaju. Njih zanima vlast, a niko ne može, znaš, da radi neko... ono što hoće. Uvijek dođe, znaš, neki računčić. Uvijek dođe. Ma možeš ti da misliš, onaj jadni David Rockefeller, tri operacije srca, mora da umre. Mora. Makar ima i tri operacije, makar mogu da kupi čuku koju je hteo. Je. Ali ono, ćao. Nismo mi ono, baš toliko moćni koliko se izdajemo za vreme svog života koji nam je ovakav ili onakav. Ali kako neko ko se možda našao u toj poziciji, jer kažemo, na celoga života pokušavamo ili da se iskupimo, da popravimo svoju sliku o sebi u očima drugih, ali kako neko ko se našao u toj poziciji, možda si se nekada i ti nalazi u toj poziciji, se iz te pozicije izvlači, znaš, koji je prvi korak koji treba da učini, znaš? Pa znaš šta, biti pošten. Znači, teško je prekinuti začarani krug. Ili si pošten ili lažeš. Ko laže? Njegov put je takav da retko može da se vrati. Jedino može se vrati ako napusti laž. A onda je problem utrošenog vremena. Problem je ono što je skupio o sebi putem naš tih laži i svega toga. Znaš, stvar je u poštenju, koliko možeš da priznaš, da tražiš oproštaj, kao što ćeš i taj oproštaj drugom da daš. Ne oprostiš sebi, nećeš oprostiti ni drugom. Znaš, jer sve to stvari, sad ja mnogo pričam o Bogu i uvijek pričajući o njemu ja grešim. Jer ja ne znam ništa o tome. Ja mogu samo da osjećam. Kapiraš? On, Otac, Sin i Sveti Duh, ja nemam bre pojma o tome. Znaš, ja tu samo osjećam, ja osjećam milinu, osjećam slobodu, mogu da stojim,
ma mogu da me gledaju koliko hoće. I imaju možda i šta da vide, a možda i nemaju ništa toliko značajno. Ali velika je znatiželja ljudska, što nemaju kod sebe, misle da će kod drugoga naći. Znaš, što su stvari stalno ta borba, znaš, da te ne povuče masa, da ne budeš deo te mase, da ne izgubiš ono što te krasi, što kapiraš, što ti daje originalnost, što ti daje neki pečat, žig. Da li prepoznaješ takve ljude u Srbiji danas? Ma ima ih, normalno da ih ima. Da li ih među muzičarima vidiš? Neću ih imenovati da im ne bi otežao posao. Ima. Znaš, meni je drago kad vidim nekog čoveka iz moje branše da je pametan, da nije ono idiot koji nema odgovornost, a glup je zbog, postoji glup zbog mnogih stvari, zbog mnogih kompromisa koje je sebi uradio levo-desno. Znači, kad vidim čoveka neko koji zna da razmišlja, koji je obrazovan, koji vidi sveta, kapiraš, koji ne pada na sitne trgovačke žvake, odnos prema publici, odnos prema menadžeru i sve to, nego koji ono ima klikere, i meni je drago, jer takav čovjek meni daje nadu. Kapiraš, kao kad vidim nekog klinca koji kaže nešto, ja budem u fazonu, evo ga, nekorumpirana dušica, nekorumpirani mozak, tako je. Ja sam više na strani mladih nego na strani nekih koji su paktirali, koji su, znaš, koji u stvari ceo život džepare ti emociju, sišu ti energiju, znaš, ili već ne znam šta, da. Igraju na stare karte. Kažeš da se ništa u suštini ljudsko nije promenilo, da su se okolnosti promenile i da si ti došao iz tog punk roka čiji si stavi duh, ono, kao što fetu nosio sa sobom, nosiš je i dalje, znaš. I sad moje pitanje je, šta je danas punk u tom kontekstu? U ovom novom promenu svetu? Ma kao, znaš, kao i uvijek, samo ono, ej, pričanje neke istine, elementarne svoje lične istine. To je punk. Da. Ko hoće da čuje, ko hoće da poveruje, super. Ko neće, nema problema. Svako ide svojim putem. Znaš, negdje će nam se i putevi dotaći, dodirnuti sve to. Ako možemo pomoći, mi ćemo pomoći, ako ne, idemo dalje. Znaš, idemo dalje. Ima, postoje mladi ljudi, ali mladi ljudi su ovde ugušeni od starih, jer starost produžava sebi život tako što jede mlade. Znači, to je pitanje tih energija, pitanje tih nadanja. Svako hoće sebi neki položaj da osigura. Svako hoće da bude neko, iako je niko. Znači, svako hoće nešto što misli za sebe, iako mu to ne treba. A to će tek posle da vidi. Mora da prođe nešto. Ali opet, kao što si malo prepominjao... Frka je samo za te mlade, jer oni više nemaju vremena. Skučen im je prostor. Vreme za Sex Pistols, uvek je vreme za Sex Pistols. Jer uvek je ono, ej, ljudi, tu žvaku pričaš nekom drugom, trećem, petom. Meni ne možeš da pričaš, ja vidim i čujem još uvek kakvo je stanje u ovoj mišoj rupi. Što možemo mi ovako i onako, znaš, pa te ja posle 5 minuta pogledam u kom si ti fazonu, kako ti to meni žvaku uvaljuješ, skoliko drskosti je i neke ono, ne znam, lažne hrabrosti. Kako ti sad to pričaš meni nešto što se kosi van mojih uverenja, koja se stalno ispiraju, stalno se ispiraju putem mog iskustva, putem mog verovanja,
putem moje ljubavi na kraju kraja. Jer svi moramo da se borimo za svoju ljubav. Ko ima ljubavi, taj će da preživi. Znači, ko ima, ono, ko može čoveka da pogleda kao čoveka, da mu pomogne nešto. Ko u sebi, ono, zadrži čoveka. Može nečemu da se nada. Ovo ostalo, ja ti meni, znaš. Da, to je ono, ja mir je. Ja tebi ti meni, to je već onako. To je bilo i viđeno da baš i ne daje neke rezultate. To je ono, mir je kuća koju moraš da izneseš na sopstvenim leđima. U prevodu za mir moraš da se boriš. Znači da je to kao stanje borbe i jedno stanje koje je zapravo stalno. Znači nije nešto što ima svoj kraj. Ne, borba traje neprestano. Mm. Borba za svoj život, za sebe, za svoje uverenje, za svoje srce, za svoju dušu, za svoje najmilije. Jer na kraju, šta ćeš lepše nego umreti u krugu svoje porodice? Da. Evo ništa lepše. U sobstvenom domu. Ma u sobstvenom domu. Svoje bre, ono, četiri zida. Mislim, malo je bez veze ovako da završimo. Nećemo da završavamo, čekaj, tek smo počeli. Sad budemo da malo... Da uzmem pelene. Da, sad smo... sad budemo malo konkretni. Vi ste najzad, govorimo o Party Breakersima, ušli u studio i snimate ponovo. Ne, nismo još ušli u studio. Mi smo napravili jedno sedam stvari koje, znaš, na tragu smo da budu super stvari. Znači, baš neka energija, znaš, mnogo svetla i svega toga. Kako izgleda taj proces posle toliko godina? Znaš, je se promenio nešto od prvoga dana ili je sve ostalo isto? Sve ostalo isto, sve mučno. To je jako mučno, to je sve... Znaš šta sam... Neke stvari jevi, koje si mislio, neko će nešto da ukapira. Teško da mi išta možemo da ukapiramo ostajući isti. Da. Da li imaš proces u stvaranju kada ti je do nečega zaista stalo, kada je baš teško da se porodi ta stvar, momente očajanja da ti dođe da digneš ono riliko visi, da baciš sve? Pa ne bi da objašnjavam kako se osjećam u tim trenucima. Oni koji su prisutni tome, znaš, znaju. Ne, jednostavno, ne može niko da bude ispred pesme. Ne. Pesma je ispred nas. Jer ona sve objašnjava. Ona nas čini boljim i sve to. Ne može. Nikakav ego. Nikako ono... Znaš, đavo je osposobio čoveka raznim izgovorima. Znači, ono, đavo ima najbolje izgovore, Bog ima najbolje odgovore. Znaš, to su... Možda đavo ima najbolje izgovore, Bog ima najbolje izazove. Ne. To kod tebe, u tvojoj redakciji. Ovo je redakcija. Pa, na primjer. Da. Znaš, i onda ljudi stalno, znaš, nešto, stalno zbog neke svoje siće, znaš, hoće, znaš, nešto, da obogalje stvar, da je stavio neki format. Ja kad pravim stvar, ja ne razmišljam o sebi. Samo ono, u trenutku osetim koliko mi je lepo, koliko mi je dobro da sam usaglasio sa bendom, usaglasio sa gitaristom, sa, znaš, i odmah ono imam neki osjećaj gomile ljudi, kao već smo na stage, upaljena su svetla, sve. Znaš, i dalje se ložim. Jer nemam ništa drugo. Ja sam samo neki pevač. Uvod, strofa, refren. Malo razrede, neki refrenčići. I to je to. Lova na ruke. Znaš, nemam ono, ja nisam formatiran, da. Kapiraš, a mnogi su formatirani i oni odumiru na očigled drugih, ja nemam, ja sam uvijek u procesu, uvijek sam tu prisutan, takav mi je život, kapiraš, ja kad vidim svog sina da je opušten i sve to, znaš, ja kaže, kako si ti bre opušten? Nikad nisam bio opušten. Kako to kao sad? Biće sve okej, znaš,
kao, realno, ja. Da. Znači, kao, i tako, kao, kako me, naš, nekim takom opuštencijom, naš, oladiš moje neko usijanje, ali onda mi je drago, onda, naš, bolje da je opušten nego da je zapetko struna. Da. Naš, ali, pa ko će boljati? Stvari u tome koliko ti je stalo do svega, samo koliko ti je stalo, koliki ti je motiv bavljenja sa svim tim. Znači, opet nešto reći, e, kao, javi se kada te zove, on bolje zna nego ti i ja. Rano ti je da se predaš. Znači, samo najprostim rečima koje mi koristimo u razgovoru. Znači, gde se osjeća prisutnost života, gde se ne osjeća, znači, tehnokratsko čačkanje po tim rečima, pravljenje tih, ono, jezičkih besmislica, nonsensa, o kojima ljudi ne razmišljaju, kojim veruju i upotrebljavaju, a one ništa ne znači. Glupost poput uradiš, kajaćeš se, ne uradiš, kajaćeš se. To je glupost koju možeš da razmišljaš da ti prođe život. A zvuči sve kao, okej, okay. A u stvari glupo. Kao kad neko kaže, znaš, ti vidiš one ljude, znaš, na TV-u, pa kao, prodaju glupost kao mudrost. Pa kaže, kao fana je učiteljica život. Pa da, onda, da, kad bi neko razmislio o tome, kako je to glupost? I onda za par dana vidiš jednog čuvenog našeg pevača koji kaže kafana je đavolja crkva. A on je ceo život proveo u kafani i znao čemu priča. Znači, video je iz bezumljene ljude, deformisane, razočaranjem i alkoholom. Znači, nekim, ono, znači, ljudi pričaju samo što su čuli, a ne o čemu su, naš, razmišljali ili hteli da razmisle ili, naš, bilo ako šta. Ako su razmišljali, da. Neće, naš, oni su kao prenosnici i kao, e, oni su ukapirali, naš, da prenose te reči. Besmisao se prenosi s kolena na koleno. Besmisao. Zato, naš, to ti isto, kad čitaš knjige, pa onda hoćeš da uđeš u to što čitaš, kao da si svedok svega toga, znaš, što se dešavalo, pa kao, sad, ja budem svedok kad je Dositej Obradović prvi put došao da priča sa učesnicima prvog srpskog ustanka. Znaš, pa koliko je on za njih bio, ono, nedostupan, do trenutka dok im nije dono krompir. Da. I rekao, ok, možda mi ne verujete za ovo ili ono, za da ali treba čitati krompir. Knjige, ali ja vam krompir. Da. Znaš, ili bilo šta, pa onako vidiš koliko u stvari, znaš, opet se vraćamo na slučajnosti koje nisu slučajnosti, možda su stvari preko reda, pa se zovu slučajnosti. Znaš, koliko oni određuju ljudski tok, ono, koliko određuju sve to što se dešava u ljudskoj vrsti. Jer naš život je borba protiv naše prirode, koja je mračna, krvava. Znaš, mi plivamo u krvi, jer mi nismo prvi. Mnogi su nam naši preci koji su svašta radili. To je onaj niz o kojem si govorio. Pa da, to je niz. Znaš ti koliko se mi borimo, znači, s našim, ono, precima koji nam izlaze u trenucima. Pa to je u Bibliji, je to Adamov nasledni greh. Rađaš se sa njime. Pa dobro jeste, ali, onaš, imaš i krštenje, znaš, imaš mogućnost, znaš, da otplatiš dug, ali, ono, to sve teško ide zbog kamatnih stopa. Jeste, ali evo sad skoro je... Stvar ide dalje. Kraja nema. Sve je novi početak. Znači, ljudi moraju samo usiju svoje kljuse. Znači, da razmišljaju šta rade. Šta im donosi štetu, šta im donosi korist. Da razmišljaju to kad su im...
kad su u lepim stvarima, kakav je taj osjećaj? Znači, da razmišljaju, pa kad nema više lepih stvari, da znaju šta traže. Mm. Znači, da upamte taj osjećaj kad su se, znači, kad im je bilo super i sve to. Znači, samo puno ljubavi, puno hrabrosti. Da. Znači, nenasedanje na provokacije šaptača i suflera, koji hoće da dominiraju nad nama. A kada kažeš da je pesma uvek važna, važnija, da niko nije ispred pesme. Da. Poslednji put kad smo se videli smo se sad na ovoj zadužbi na Milana Mladenovića kada je bila dodala nagrada za najbolji bend. Sada je reizdan album Angel's Breath koji su oni Suba radili 94. godine, je li tako? Kako, ne znam da li si sada, kako je ponovo objavljen album, da li si mu se vratio ponovo, da li si ga preslušao, znaš, kako ti sada... Nešto, to je ploča od dva heroja koji su i bukvalno dali svoje živote, dali živote za tu svoju muziku. Znači, bukvalno su dali život, to su heroji, znači, nema... Noš, nema kompromisa. Ma nema kompromisa. Jedan se uguši u dimu da bi spasio stvari, a jedan je dao svoj život da bi ono mogli da žive mladi. Znači, i to su stvari koje nisu završene. Znači, to su sve odskočne daske za novi početak, za novo trajanje. Znači, da se pokaže mladima da nešto drugo postoji u ovoj reciklaži života. U ovoj reciklaži, ono, ovo ti treba da bi uspeo, a ovo ti ne treba. Čuka, šta će ti čuka? Pokazat će ti slabost. Ne. Znači, putem manipulacije korporacija je. Da. Znači, sve što krasi čoveka proglašava se kao slabost. Ako izgubi komunikaciju sa sobom, popije korporaciju. Znači, opet se stalno se vraćamo na početak. Krenemo, pa se vratimo tamo dakle smo krenuli. Stvar je samo da Suba i Milan nisu samo priče naš mrtvo slovo na papiru. Da su to stvarno neki događaj koji ono... Da su to stvarno ljudi, heroji, koji su dali svoj život za svoju umetnost. Treba razmišljati o njima. Treba razmišljati o takvim ljudima. I da li misliš da je taj plamen koji je tinjao taj beskompromisne umetnosti, jer u tom zvuku sa tog albuma, ja kad sam uoči pripreme za taj događaj i za kada je to reizdanje objavljeno, jel te, slušao sam taj album i onda sam čuo tu eklektiku koja posebno uzimajući u obzir vreme, kada je to objavljeno, toliko radikalno drugačije zvučalo i toliko beskompromisno da je ono jedna od stvari koje ti automatski dođu je kao, znaš, Bože, koliko nisu razmišljali o komercijalnoj vrednosti te muzike uopšte. Ako ćeš da razmišljaš o komercijalnoj vrednosti, nećeš da imaš svoju odistinsku vrednost. Da. Nećeš. Pa nemaš da razmišljaš o tom. Mm. Ti u stvari razmišljaš kako tu svoju iskrenost i istinu da predstaviš. A sad, da li će to neko da sluša, da kupuje, to je već drugi deo priče. Tako je. Znaš, ti ulaziš u to kao... Ali koliko to glasno odjekuje danas, kada je taj princip komercijalne vrednosti toliko zatrpao tržište. Znaš, ti kad pogledaš sada... svi ti algoritmi, sve te društvene mreže, sav taj internet, sve to je zatrpano tim poslovnim modelima koji određuju kako će muzika da zvuči, kako će muzika da izgleda, pod znacima navoda. Toliko pristane na naš, to su te tržišne kategorije, ciljne grupe i to, sve to. Muzika je postala roba. Ma da, uvek je i bila negde. Zato ono što pamtimo je ono što nije htelo da bude roba. Znači, htjelo je da bude ono, znaš, nešto, priča o nekoj slobodi, o iskrenosti, znaš, o autentičnosti, znaš, o nekorumpiranosti, o svemu tom. Verujemo i dalje umetnike koji govore veće istine o nama samima. Ma normalno, znači, normalno, i uvek će to postojati.
to je neka Božja, naš, ne znam kako da je nazovem, logičnost koju mi ne možemo da ukapiramo. Bog ne da da propadne stvar koju je on napravio. Ne. Ne, ne, ne može, on zato šalje te svetleće glave i slobodne duše. Znači da ljudima non stop pričaju, jer ideja spasenja nas jedino menja. Nema ideje spasenja, a onda ćeš se valjati u svome istom. Cane, hvala ti puno što si došao kod nas, hvala ti puno što si bio moj gost, hvala ti puno na ovom inspirativnom razgovoru i nadam se da nije poslednji put. Da. Hvala ti. Ćao. Ćao. Thank you.